koliko vi imate vremena da odvojite, dakle, za nas ovdje, mi jesmo jedan mali džemat, ali smo jako aktivni po pitanju, dakle, islamske zajednice i svega ostaloga, dakle, u ovome džematu uvijek nešto dešava i uvijek je svatko dobro došao. Dakle, hvala još jednom našem hafizu koji je našao vremena da dođe ovdje među nas, molimo Allaha Dželešanuhu da ga nagradi. Također zahvaljujem se Ekremu našem iz Graca, ne vidim ga gdje je, tu si, da, našem Ekremu, našem Isak Efendiji, zatim ja mislim da je ovdje i federalna televizija, jel? Saradnik, dakle, naše najgodanije televizije. Mi smo sa njima bili u društvu u Beču kada smo imali onu ekskurziju, ako se sjećate. Oni su također uradili DVD-ove za prodaju, vi ćete svi to dobiti ako Bog da. Poslije također Hafiz je donio knjiga svoji, to ćemo poslije sve da vidimo. Dakle, još jednom želim svima njima da se zahvalim koji su uspjeli da organizuju, evo da se naš Hafiz nađe ovdje među nama večeras. Također zahvaljujem se svima drugima, ja ne znam imena od svih ovih ljudi, od ovih gostiju koji su ovdje večeras. Sigurno da bi bilo puno više ljudi, malo je bilo nesporazuma. Mi smo ovo na brzinu organizovali, tako da baš i nema puno svijeta, ali eto, koliko nas je, toliko nas je. Hajr je to svakako, bez obzira koliko god da nas ima. Sigurno da oni koji nisu tu, da će propustiti istorijsku šansu da čuju našega alima. Ja ne bih puno pričao jer doista mi imamo šta čuti od našega hafiza, on je poznat po svojim govorima, ja bih predao njemu riječ, poselamio ga, zahvalio mu i izrazio mu još jednom toplu dobrodošlicu i da se osjećate fino ovdje kod nas. Vjerujem vam se. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Mi imamo vremena, sam eto, imamo na koji obavljaju i morim da smo, što je rekao jedan hođin na srundin hođi, pa ja vama reknem, kaže, hođa daj mi para u zajam i 4 mjeseca, eto roka vremena mu da dati. Kaže, njemu hođa, evo tebi vremena i 8 mjeseci, sam ti para ne mogu dati, kad ne bih para. I mi, a mi imamo vremena, sam ti para traži. Slični smo mi, tu smo mi u PDK-a. Ja sam bio sad tamo 7 do akšan smo pričali, pa sam onako fizički umoran, ne psihički. A pričat mi smo ambulant do saba. Pa ovdje ovako, koliko nas ima, nekad kaže, ne ima nas mnogo, nekad se bolje ispriča kad nas ima. Bolje jedan čita vora nego vreća prazna. Šupi, znaš, važno je kakvih nas ima. Ne treba se zanositi, kad jednom Hazreti Omer traže njegov vojskovođa 1000 vojnika, a on šalje jednog. Kad bi sam jednom poslao, kaže šta si mogu poslao, kaže ovaj vredni bilje. Vidi da jedan čovjek mora vrediti kao bilje. I vredio je, osvojili su tvrđavu. Napad ne ide, došao ovaj car koji vredi kao 1000 vojnika. Ispred tržava je doli negdje, on je svezao konja, zabio koplje i pošao u planet. Pa se te hrabrosti, šta znači jedan koji vredi 1000? Kad oni u onoj tvrđavi, znaju oni da se muslimani nije došli tako. Ali kada vidite, vidite što onaj gore radi. Koliko? Vidite što će onaj čaj. Došao onaj, jedan je došao da vidi što će, ono bio dobar. Znamo se boriti i ubije ih. Pošalje dvojicu i to vidite što vide s jednim. I ono dvojicom sredi, on je sam panjio i sam prijedao zanadio za tren. Kad se vidio onda je ono dvojicu, on ubio. Čekaj, ajmo čekaj pita što ono što hoćeš, tu smo se, borimo se čovjek koji ne znamo šta hoće, šta on radi dobro. I te ga pitaj, ko je on, šta je? I onda su fino rekli, čak pa moramo popričati, kaže, možete. Šta ti hoćeš, kaže. E, kaže, znate šta hoće. Ja predstavljam jednu snagu, jednu armiju islamsku. Džaba će se boriti, prolit će se krv i opet ćete izgubiti. Nego predat će se bez borbe, nemate se šta s nama, ko ne izboriti. I kaže, toliko je jako bijetio, da se onda kaže, vojsko sad ušli bez borbe, bez problemne kapi krvi od svojeg tvrđava. A dugo napadali, ali došao jedan car koji vredi kao 1000. Tako da među vama, ko zna, mogu da je još toliko vredi, nekad mnogo jedan čovjek uradi. Nama je Allah poslao Ali Izetbegovića koji vredi u kog noga, mnogo za koliko. Allah nam ga poslao, mi ne znam, smo ga previše i zaslužili.
u najtežim vremenima, u najbitnijim. Allah nam se smilovao našim nama bošnjanstvima da smo imali takvog lidera kojeg je čitav dunjalu cijenio, a to je milost Božja. Znači, nemojte gledati koliko nas ima, kakvih nas ima. I ovdje u džematu, nekad jednom uradimo svi drugi. Na njima je teret, on nosi teret i okupljanja i pravljenja džami i tako dalje, nekoliko ljudi na kraju krajeva. Pa eto, da rečena se ako u našem ambijentu, družimo sa Koranom i sa sunnetom poslanikom njegovim hadisima, pa što Allah nam pošalje večeras ovako da kažemo, da damo prednost Allahu na našem govorom. Jeste izbila neko koja te ćemo skrijeti, ćemo se prozove, ajte pa šta još dođemo kroz to. Osari u ilama kvijetim i ropnikom. Allah nas poziva da požurimo. Ali ko se žuri? Ko mi žuri? Šta vi se kod mi žuri? Žurimo, ne znam, nemi ko. Žurimo da nešto stignemo. Da još više malo dinalka, znači, ono, prigrabimo. Sad sam rekao, evo da Allah dao da to sad ispričam. Mi ovako sva što ponesimo, promočimo ovaj materijal koji vredi, nije šum. Pa ne prodamo dosta, ne malo, pa reklimo, pa mogli smo još. Aj, ko od dinalka? Ne vredite vi dosta koliko god. I jedan, evo da ima kamera da bi živi, da čunite živu istinu, kako je čovjek onda skonto i reki kako je dobro napravila putu. U Hrvatskoj, naš Bošnjak Graničanin, kupio tamo 3 duluma zemlje za 50.000 eura. I nakon 3 godine skonto ide to prodati, ali šta je sa njim pojavila želja? Koliko da zaradi? Dobro. Sad on tio nakon 3 godine da 100.000 eura za tu istu zemlju, da značali, jel me razumijete? Sad što ću šta će se desiti? Da on oglase prodaje, ko se javi, najviše 80.000 eura daju, ali on hoće 100.000, hoće on duble pare. I on se skontao, kaže, idem svu komšiju pitat. Sve pitao, nije komši pitao, komšo. Šta je, pa eto kad ja prodajem zemlju, koliko? On kaže, 100.000. A komšo nijedni nije raspravio, kaže, kad ćeš pare? Jo, kad je on rekao kad ćeš pare, što ne reče 120.000 eura? A to imao se kuću da znaš ko gleda, sad kaže, što ne reče 120.000 eura? Joj, kad sam vidio koliko sam popašao, onda rekao, Bože, daj mi noko koliko mi treba, ne znam ne više koliko mi treba. Jeste razumeli, to je problem, ali mi s ovim neti dobro reklamo, joj, mogli smo još, pa ne mene više nešto je određeno. Ali hajde ti to, dunjanuk je isto slana voda, što više piješ ti crce oži, ne mreš nikakvu tortu. Kad su oni došli do pečne i kaže, piše u ulazu. Ovdje ima nešto unutra. Ko uzme, pokajaće se. A i ko ne uzme, pokajaće se. Pa on dvoja rana, kaže, daj, pa ti uzmi, neće ja. Da dovidimo što ćemo se bojica karati. I haju, uđu u pećinu. I ovaj je drpio što je uzeo, tamo nešto, taj je bilo. Kad su izašli, ovaj nikio ništa. Kad su izašli, kad su pogledali, pa, dragulji. Ovaj što nije uzeo, odmah rekao, jesam, putala što ne uzeti, kugo sam ja nešto. Ali što je s ovaj pokao što je uzeo? Jer rečeno, bojica će se kajati. Možda nije još uzmano, tako, e tu je tu. Ne mere biti dosta dinjalka, to čubreta, koliko godina to veriš, onaj, koliko on to vjeruje. I ovo mi žurimo u ovom dinjališkom putu nekom. Allah nas poziva ko trebamo požuriti. Čim se rodimo? Mi smo krenuli leđa dinjalka, a lice vidimo prema direktu. Odmah, čim se dijete rodi, ono ne mere ništa, onaj, produši svoj život, nego kako ide, isto sad recimo da je krajnja tačka tam do unu. Ti putuješ i vidiš anomaliju smrti. I ti ideš. I ti svake sekunde, svake minute, svakog dana, ti si sve bliže smrti. Nema rikverca. Nema reprize. Kada ja gledam reprizu, jesi ti gledam reprizu, ali nije tebe reprize. Ti si drugi dan gledao. Nema ništa nazad. Znači ti samo skraćivaš, a neko poletiš, žuriš. I onda treba reći, čekaj, kud ja žurim? Šta sam pripremio tam za konačni cilj? I Allah kaže, požurte, ali ne ovome što mi žurimo kod milatima. Pa nemaš kad, davno te opet neki ubijaju se od dosade, ne znam šta će života, a vidi, sve prolazimo, samo ide tam. Pa što neka naš kad nema kad? A ne znam šta će od dosade, ubi ga dosada, a nema kad kanja. Ko, eto, zauzeti i tako. Allah kaže, vasarila na hrvatim rabikom, požurite, tražit će oprste. U tom putu, pogriši se, pa vići Bože oprosti. Da se malo očistiš, da dođe do cilja, čist. Što čišći? A mi u tom cilju idemo i ne mereš nazad, ne mereš vjeru, ne vjeru. Ti idiš. Pa
Pa kaže ve džennetin ardu hasanavatu vel ardu uiddet lil muttaqin. Požurite u džennet koji je prostran kod nebesa i zemlje, koji je obećan onima koji se Allaha boje. Vidite šta su sahabi tražili. Kad došli pri Gaberu, samo je jedan zabiljen slučaj koji je pravo tražio dunjaluk. Jedan je rekao, ja Resulallah, da obogatim. A druge sahabi sam pitali, ja Resulallah, kako da do dženneta dođe? Kakav dunjaluk? Oni su zlato drogili bacali, za njih ništa nije značilo, samo za džennet. Oni su živote dali, sve davali za džennet, jer džennet je konačna stanica, konačno uživanje. Ovo sve drugo ništa. Ali jedan je rekao, daj mi dunjaluk, daj mi dobu. Tri puta ga pengamer vraća, nemoj pernitu za tebe. Ne mreš ti držati. Ima ljudi koji ne može izdržati, bude bogat. To je ludnica. Mi bi svi nekako da imaš više para. To je kazna kad previše imaš. Ne znam što ćeš parama, hoće li devalvirati euro, hoće li dolar, šta će? Hoće li zlato sad uzimati, vidite, sad zlato ošlo duplo. I ako izgubiš, poludi. Dokupi na auto. Šta što ono kad poludiš? Nije se prispio. A sami nisu zbog toga ludili. Ali ovaj, da li sam kada na kraju, treći put dolazi, kada daj dobu, ja ne suvala, evo ti dobu. A rekao ne mogu. Nekom je dobro što je bolestan. Ja sam bolestan, alhamdulillah. Svaki dan pijem 7 tableta. Svaki dan. Ide se nekad. Ne daj Bože da sam zdrav, ne bi valio nikako. Ali kroz bolest me Allah čuva da se ne bi ovim džubretom zanio. Pa da ne bi rekao daj mi dunjalka. Ma ne, šta će mi dunjalka? Svejedno mi. Ja imam auto bez veze, kad imao, ne znam koliko, nemam želje ni za jednim auto. Ne znam, kad me neko pitao šta će, ne znam, neću ništa. Šta ćeš od dunjalka? Da, ja vas pitam, šta hoćete? Ja radim sa narkomanima. Oni što se drugiraju. S njima imam dugnu terapiju. Pa ja mi rekao, šta bi vi rekao kad bi sad imali para? Kaj jedan mi da se zaposlim? Pa šta bi? Pa da imaš para, pa da imaš harem žena, alkohola, droge, kaj je to? Pa šta bi onda? On imao drago, to bi ja krije. Harem žena, alkohola, droge, cigara i šta? Ubio bi se voda. Taša života. I ovaj Saleba je tražio bogatstva, a nije za njega to bilo. I dobio je. Primila se pengamerova doma, dobio je. Najviše čovjek s ovcama kaže, ljudino, evo tebe ovce, kaže, polomile nešto, noge nešto, nisu mi bile dobre, gotovo voda. I oni su brzo prizrali. Sve potrajanjile. Krenulo bogatstvo, Allah primio pengamerova doma. A tog Salebi nije više bilo puno u džami, nema kad. Sad smo rekli, na što te obuzmi? Pa ti ja radiš 1000, 2000, da me 3000, da mi je... Nema ga nič petka, nema ga ni na džumu. Skroz čovjek otišao. Došli traži zekljat, daj, 2,5%. Koriš, kakav zekljat, ovo sam ja zaradio. Zaboravio da mi pegamir da učinio. Tako da onaj propuje skroz čovjek u životu. I mi ne znamo, zato ti ići samo, hajr elhamdulillah, koliko je Allah poslao, to je dobro. To što si bolestan tamo, to što si ti ružan, to što ti nisi na vlasti, ne mereš ti biti vlast kad ti imaćeš njega. Allah zna kome će vlast dati. Junus kada je pengamer onaj izašao iz ribe, bio gu, bez odjeće. Vidi jedno djete slijepo i kaže, ja rabi, što je jedno djete slijepo? U imi mi se pitao, šta je djete krivo, pa ne vidi. Tamo djeca se negdje igraju što vide. I ne obraće pažnju, je pod rižnom, tikve je bio gu, bez odjeće. I kaže, ja rabi, što nije ne vidi. I Allah zadnje jedno djete progleda. Znate šta je rekao mu djeti kada je progledao? O, vidi guli, odmah djeto. Ona djeca tam se igra i ne vidi ga da je gul. A što me Allah to pokazao? Ma nemoj ti govoriti što on ne vidi. Pa Bog zna što ne vidi. Jeste razumeli? To što ti ne mereš biti potevelija, ne mereš biti presinik, ne mereš biti lider nečega. Ma ne da ti Allah. Šuti, dobro je, bar ko zna šta bi bilo s tobom da ti nešto. Najbolje dodeš ništa. Kad je onaj pitao, joj da sam kare mogao se malo trud, bio bi vezir, pa šta onda? Pa bio bi namisnik, pa šta, pa bio bi halifa, pa šta bi onda kare, pa ništa. Pa kada ba, ti se zdrobi da budeš ništa, da sam davno bio ništa, spusti vas. Pa smije da postaneš ništa, bude odmah ništa. Pa to je problem. Ma ja vam budi ništa i ljepota, rad, onda orlo gorlo. Ovako, to je odgovornost, kad ti neka funkcija i tako dalje. E, kaže, požurite u džennet. I zato kad shvatimo šta je džennet, da je to vječna ljepota, ono pravo uživanje, kad nema spavanja više, da ovdje moraš spavati, umoriš se, moraš uvijek cijeti, ne znam kako te bila, moraš umrti, moraš biti malo bolestan i gubiti da bila svašta na ovdje, tuga, bol, strah. U džennetu nema ni straha, ni sikranci, ni smrti, ni spavanja, ni klanjanja. Kad jedan čuda smijeće klanjati, kaj je super, kaj je da... Nema klanjanja u džennetu, to si klanju, klanju. Kaže, džanetlije će svojim pisanjem slaviti Boga, neće čak niko ne. Vidite ti ljudi.
Kaže, kad bi oni umrli izmezerova ko živili, i kad bi ih pitali šta želi, hoćete ponovno na dunjalu, kaže, nikad. Nikad se više na dunjalu ne vratili. Pa imate želju, kad je sam da jedan rekat klanjamo, ali nema više klanjanje. Što si klanjamo, klanjamo. Zato klanjamo. Klanjamo da ostane dunjalu, koji je najveća žalost je biti to što nismo klanjali. Što nismo sa Allahom pričali, zbog toga nas je Bog stvorio. Da njemu robujemo, da ga spoznamo, da on nam je pamet da ga spoznamo. Životinje ga slabe, kako ga slabe. I drveće, i sunce, i mjesec, sve Boga slabe. Eto, nam je Allah dao slobode, tako hoćeš. Pa iskoristite tu slobodu. Da zaradimo tu ljepotu, vječni džennet, Allahom zadovoljstvo. A to sve što mora kroz ovaj namaz, kroz ovo čuvanje, kroz ovo druženje večer sam se sabrali. Kome je taj džennet ovečer, da ne znate kome je. Evo, Allah i govori. Allah daje recept. Kako? Ko će zaraditi džennet? Ko su ti što se Boga boje koji će u džennet? Pa kaže, prva, pronašte se. Ja sam se pronašao u dvi. A vi možda ćete se jutri u četiri, možda ništa ni jedno. Budite iskreni sad kroz ove ajte, ima vas u opciji božanskoj. Prva osobina džennetlija su oni koji veledine i umfi pune fiser ra i vadar ra. Koji dijeli i kad imaju i kad ne imaju. Jeste sad učili. Lako je podijel kad imaš muđe par, a hajdan kad nemaš ništa, ili imaš vrlo malo. Kad je taj neko ovako novća reći, kad je vala ja bi dao kad bi imao baš. Kad bi imao puno, ima ljudi koji imaju pare, ne smije reći koliko ima, da ne traže zajem od njega. Jel je? Neće mi kazati. I to mi što kaže da bi dijelio, kad bi mu neko tada rekao, evo ti 1000 eura, hajde sad, evo ti kod mene pokud, hajde sad da bi 500 eura. U jednom bilo kod čekao, pa 1000 eura, pa mogu bi dati 100. Odmah, a sad dobiju džabu. Lažu ljudi sami sebe. Kona kada je tražio devu, Izrael Kefendija, pomozi mi, dijelo mi je sam, a tu si. Kako je bilo ono, izgubio devu i kaže, ja da bi. Kad bi mi se sad evo pomolila da je ugledao, šta bi dao, šta je rekao da bi dao? Rekao, sve što imam. Rekao da bi devu dao, nešto uglavnom, rekao da bi dao, sad će nešto skontat će, otprilike prepričat kako je to bilo. Živa Islam, hadis. Taman što je to rekao, kad bi se deva sad pojavila, deva se pojavila. Evo deva se došla sa mnom. Onda je on davao devče njezino, kao evo on devče koji vrijedi kog deva. Lako, jeste razumili? Devče koji vrijedi kao deva. Odmah svaku, jer je rekao, kad bi mi Allah dao da mi se pojavi deva, sad bi je dao. I neko kaže, kad ja ozdravio, dao bi to i to. Dok ozdravio, zaboravi. Laže čovjek sam sebe. I najgore što sam sebe laže. Kaže, kad bi ja na bingu dobio, kao ja podijelio pola za džamiju. Nekom su mu zaspuć, kada bi svajao. Pa to je kako divio. To je ono kad neko nešto kaže. To su ta stanja koja se ne razumi dok se ne doživi. Kaže jedna svekrva, ja kad oženim sina, ja ću biti prava svekrva. Znaš ono, što ne vole svekrve nevjesta? Šta mislite što ne vole nevjesta? Imao ovdje svekrva, imao svekrva. A što ne vole svekrva nevjesta? Znate što ne vole? Otjela mi ne bi sta djeta rođeno, otjela mi njezni oči i ode, ukraju je djete, nema više. Zavisno. Kako ko? Jedna je majka oženila sina, vođa je bio sin. I kaže, bila poštena. Znate šta je rekla djete? Djete, do sad se bio čitan moj, sad se oženio, da bude pola moja. Pola ženina, pola moja, ne moj čitak ženio. I zato sam skoro rekao u autobusu, vidim ja lično na iskuzi, momak mi dolazi u Čipetana, nije moj džemat, ali dolazim u Čipetana, dolazim na džumu, redovni klanjač, pravo završio. Ide, ko ti je rekao to? Kaže, moja buduća žena, pa mi je još vjenčik, cuna, buduća žena, sidi do njih, hajte, sidi, tajte. Ali kad smo mi sjeli na jednom manoštu, idući, vraći se iz Mostara, iz Počita na Jablanci, ja ovdje doslovno donijem tamo, a on nju dira, znaš, na moj poči je dira, preko, ja imam kazni, pa kako ćeš to? Kao je ona moja buduća žena, pa nisi je ona još oženio. Daj diraš tu pidom, diraj tamo, kada je zbog nije strah, kad ja neki, ali nemoj, ne smiješ dirati i van toga, bro. Znaš, to ti je haram. Bolje ti je širom ruku probit, nego dirati tuđu osobu koja ti nije, tuđu ženu. Ali još jednom ovo sam rekao, znaš, kad neko dođe, sin s materom, sa ženom, kod materi, pa sidni, uđem pa je pođe dirati. No ne diraj, pridmaterom diraj, tam se možeš, daj pridmaterom, da vat vidi to, to je malo ti bilo, cuno ćeš li pridmaterom dirati, svanit sad je tamo, sjedi kod materi, materi malo zagrbi. Pa nek mati vidi da ima voli, šta se dobiš, te želi, pa kada je mori, pa je žrtvama, ma voli jedan i besa, nemoj pridmaterom tu ude, šta je, trpaš, ude. Pa to je užel, meni neka stig, ja bi pobjegao ispeći kad vidim. Kad je pođe dirati tu pred roditeljima.
Pa skloni se, pa prija bi ljudi smori stid, nije smio djeta tako oni da vidi da kada otac matima, to bilo stid, ovo sad nema nikako stida. Da, Bog snači. Demokratija. Da, pa to je ta šetalna demokratija, ja, tako. Sad je stid voda. E, da završim sa ovom svekrvom. Mi smo se njoj, pa njoj, ovako nismo krenuli. Što je ona rekla, ovo kad kaže neko, ja bi kad, šuti dok ne doživiš. Pita ona je Gazalije, jedan učenik, da mi kaže, šejh, reci, kako je to kad se neko oženi, kako to izgleda, kada nisam na ovdje stao kao budala, oženi se, pa špiti, ne veriš ti to, tumači kako se ne oženiš. Ja ti rekao, budi musliman, pa špiti kako biti musliman. Klanjaj, pa špiti, staj se, ne posti, pa špiti, staj iftar. Šta znaju kafri, šta je iftar, da nisi posti. E to su stanja. I nemoj ti gledati, ja kad ozrebi, ja ovako, ja kad imao pare, ja ne, šuti. I ovaj svekrva rekla, kad ja oženim sina, ja ću biti prava sve. I oženio na sine. Dođu sutra žena na kahu, kažu, e, gdje nam reci guna kakva si sekrva, kako se osjećaš? A ona bila iskrena. Znate što je rekla? Kad je čim se mi na vrata ugledala, odmah je u mene ušao onaj šeitan svekrvi. Odmah! Jeste razumili? Jer tada je vidjela, ha, evo nevisti, ovdje je dijete. To je uživo. Ne mreš ti srcu kazati. Zato ne mogu, da, ali onako se Boga boji, on će ipak mater staviti naprijed. Jedan efendija, da mu se Bog smili, ovaj, vozi se sa ženom i stavio ženu naprijed. Sam to pričao u Beču, nisam. Žena je naprijed, a mati pozadi. Treba je reći mati, hajde ti naprijed, ti si mati, jedna mati, žena mrš na stotinu. Ali žena je, a šta još gore da bude? On je otvorio prozor, viće ženi, ženu puši, ili ti? A viće mati pozadi, sine ne puši, ne pitaš puši ili materi. Sam ženu pitaš, vidi li bomari materi niti? Gdje je naprijed još sam ženu pita puši. Ovo je život, ovo je islam, ovo je ljepota, što ste okolo pričat? Pričam vam iz života. Eto, to su ta stanja. Ona je jedna žena huda grobnula, nema od njih ništa ovakve davno, ni prija muhtari neki bili. I kaže ona njemu, eto ženci, ja ti dozvoljavam. No, teško da žena privali to priko jezika da prosta. Ali vidi, nema od njih ništa, on još u snazi, kaže, ženi se, eto ja ti dozvoljavam. I ona huda mislila da će izdržati. Ali kad je se ona pomodila, ta druga žena, ona odmah bandak pao. Ljudi, pomodila to, pa dobro nije ja. Valja izdržati. E to su stanje. I zato zafaljujemo Allah i molimo Allah da nas ne dovede u stanje koje nećemo moći podniti. Jer nećemo znati kako ćemo se. Ja, na nas Allah pomogne i smiluje nam se da izdržimo u stanju s kojima će Allah biti zadovoljan. Amin. Ja sam fino raspriča s vama ovdje, a da ste mi fini i vi, pa kad ste vi dobro, onda Allah dane da dobro i pričam. Ja ne znam šta ću dalje pričati, što Allah dane i dalje šta se razvije, ali pričamo o, kroz islamsku tematiku. Prvi su, znači, oni koji daju i kad imaju i kad ne imaju. Da sam kare kako će jedan ući dženet, jedan baraba, ja kare baraba, ali jedan kavaljer. Na sudnjem danu, kad se bude sudilo, jedan će doći čovjek i fali mu samo jedno djelo. Ono, pola pola, 50-50. Zato kad ste na dženazi negdje, rukom ako ništa lopatom baci dume u zemlje. I to će se izbavati, trun i žami, i to će Allah govoriti. Mori to je trun ti vagom. No uvijek ne treba mi, treba će. Treba će, ne znaš možda. I onda će čovjek reći ženi ženo. Jesam te bio dobar, kar jesi svaka čast. Daj mi jedno dijelo, samo ne fali da pribavlji. Kaže, ne dam. Ne znam šta će sa mnom biti, čekaj dok je odim, šta će sa mnom biti, dok ti mi će u mene žena vozila, svoj ti posao, svak za sebe, svak za sebe, ja. Ne da nikom, tam ne li ja svi, kad jedan tu kavaljer, što bi ja rekao barabe, ja volim barabe. Ma ja ću neko jedan, znaš, neka ti čovjek u pljanom, zoveš, aj, daj, on tadi, sve to mako uđe, sve ti tadi, znaš, ovaj se iz prvog zapam ti pribrojalo, dušu bi ti izvadio za mako, ne da. Ne da se ugradala. Ovaj, on je jedan, ja svakako sam gotov. I ovaj tu vidi situaciju, to kad Isus stoji. Kaže, znaš šta je ljudino? Evo ja što dajte. Ja imam svega jedno dobro djelo, ja sam onako propao, nema od mene ništa. Da ti se spasi, bar kad ti fali tu jedno, ja imam jedno od ti. Ja, nema od mene. I Allah će kazati, nisi ti bolji od mene. Nisi ti bolji od mene. Kaže, moju milost ću sad dvojica uzrđeniti. Vidi kako baraba zaradi sa jednim dobrim djelom. Ali je dao sve, pa sve, sve, zadnju marku, sad kad ti ne ide, prebite vi džamiju ovdje. A pa je voda.
Slušaj, dadi, ovom sam najzbiljnije i sebi vam, zadnji 100 eura dadi, pa što vidi kako će Allah vratiti. A nemoj sumnjati, ako bude sumnjišni dobiti. Zadnji 100 eura dadi, reci, ja mi ovo dajem da vidim kako ti vraćaš. I vidit ćete kako Allah daje, kad Allah daje, nema ti bišti i onda ulazi izlaz, onda idi. Ko na oluk. Posao se nalazi, idi, ali kad ne ide, pričaj ti. Vidit ti šta ovo ne ide, a ne ide. E, ovo je kad dadneš i kad ne imaš, kad imaš onda si dženetlija. Ja ovo seba testiram i meni je lako da kad imam, ali kad ne imaš. Jedan hođa kaže, ima mater, ja živu. Pa kaže, kad mi ne ide, ne sretni mi para, ja zadnji 10 para kod i materi dam. E, joj, kad onda Allah nam vidi, mati vrati, jer sam materi podaj. Pa što vidi kako Allah vraća. Dadni za džamiju, jer Allah voli džamiju, ne voli kafane, voli džamiju. Pa dadni za njegovu kuću, pa što vidi kako će Allah vrati. Evo imate priliku, ovdje još na zapad, ovdje je još veći narada. Ovdje. Tamo u Saudijskoj Arabiji, tamo se sam klanja. Tamo je sve smanje, ovdje treba da. Ovdje je mera, ja sam to govorio komerci kad sam bio. Nek se čuje ovdje Pengamerovo ime. Nek se ovdje Allahovo ime spominje i njegovog najboljenijeg, najdražeg Allahovog roba Muhammeda Islama. Testirajte se, jedan sebe biznis ne testiru. Avni. Čuli ste da? Avni. No, preko 200-300 radnika, ja. On je sebe na džami testirao. Sam davo, na jednu džami, ljudi nemaju. Dođu materijala, uzmu, kaj nemamo, šta platiti, kaj halalo su. Eto i ponovo, kaj daj još, a on je dadi. Oni nešto malo stvara, saberu. On ima halalo su. I od tada do danas, kaže, ko na Olukiri. Od te džami, ko na Olukiri. Begić. Begić, ali. Jedna predje benzinski, gdje moraš paljati. Jes, on ima mešćit, kako u Turskoj, kad krenu ima mešćit, on je vjerik, on je vjerik. Nije ima džamije, niti ni da, ali i, pa neka ne on je u politiku ušao, pa što ti nisi ušao? Pa taj Allah ti ušao bi ti u politiku, pa ti politika rekao ti ovaj posao, ovaj to onaj posao. Kad Allah hoće onda uđe i vjerić, muftija, svi hoće, kad Allah neće, neće niko. Svaršišće. Ha? Svaršišće. Svaršišće, da nisi ti od odla nekada. Va, iz Vranduka. Aha, be, Vranduka je ljepota. Jes, alhamdulillah. Ljepota je Vranduka. Ne znaš, stari austrijski grad je Vranduka. Vranduka, a ovo ovdje kako se zove? Enz. Najstariji grad Austrije. Da vam kažem Vranduka, si spomenuo Vranduka. Ima koji izvraci odavde. Da prvo to pitam. Smije noći. Ipak se bojite. To sam pričao u autobusu naći, kad sam išao čovjek mi dođe kada sam možda ne izvraci. Kaže, pazi šta pričaš, gotovo je, ovo je istina. Čovjek je radio na kruzi, a vraca je usput, Vranduki vraca. Sam da kažem šta je gostoprimstvo. Kaže, nekad bi svratio na džumu u vraci, a nekad u Vranduku. 20 godina je tako radio. Za ti 20 godina, kad dođem u Vranduk, na džuma, on je iz Begova Hana, taj što je radio na kruzi. Hođim otac. Znači, živa istina, odhođe sam u džumu. U Vranduku me posle džume 5-6 ljudi za ruka fata, hajde na ručak, hajde na kavu. Znaju ljudi za sunet koliko je dobru zonku na kahvu u kuću, da ti donese i bereket malo da toči. Tako je uvijek bilo u Vranduku. A u Vraci me nikad niko nikad nije zonu, kaže posveđo me. Ne znaju ljudi, tu su škrti. Kad uđeš jedno mjesto, vidiš po tima stvarima, jesu ljudi, ima ljudi, kad uđeš po putu, kako put, ima rupa i uzad, tu su ljudi škrti. Ako nema mive, ne radnici. Ako ti niko na kahvi, na ručak ne zone, da Bog sačuva. Nema tu ljudi, ne trebaš pitati, ni pitati kako su ovdje ljudi, ono ti je sve rečeno. Evo mi, večera smo ovdje kod jednog s nama došao, on nas na konac dobije večer i tako nam dobila. Da ima još ljudi koji ono, hoće te zovnut u kuću. Da te malo poče se, da se bereket, blagoslov poveća. Druga kategorija su oni, Valkazi mi ne ogaj se, koji će u dženet, koji iz crbu, kad se naljute, malo se ono spusti. Evo mene ću djeca nekog naljute. Toliko me naljute da nekad bi kompjuter udario nogom, sve bi porazbio. I onda rekli im sam sebe, va, neću se naljutiti. I ja se ne naljutim. Jeste vidjeli ljepote? Sam sebe reci, neću se naljutiti. I vidjet ćeš kako se fino će. Pruče uzu bilo, bismila, salavat na Pengamer. I rešiš problem. Sjeti se, Allaha, pen, poslanik salavat, i bit će. Cezar je brojio do 10, što će vam broja do 10, mogu ja salavat pruč na Pengamer. I odmah se smetano u Arabi, onda kaže, salavat Mohamed, kad se naljutiš, odmah to pozorne poslanika, dođi sebi. Jer uhićeš, bela je napravio, evo šta je čovjek rekao, živo isti, sada kare, ja ušao u kuću, zaključio vrata. I legnem pored ženi. A njoj se nešto utrfao u glavu, kare, nisi zaključio.
Jesam žena, da ću znao da sam tako. A ko žena? Da Bog sačuva. Nisi. Amo jesam žena. Ma nisi, idi ustani, vidi ni, da nisi tako. Morao bi da njezno, on viće jesam, neće nisi. I više bi kipio. Ma jesam, on ustani, nogom grune i dobra, tak i vrata, sve izvijeka. Vidiš da to zaključa. Belaj napravio. Kada mreš ti sa ženom, kada sam ona... Čave, Allah Kur'anu kaže inne kejdeš, inne kejde kuna adim. Jel tako, ne? Njihove spletke kejde kuna adim, jel kejde kuna, kako je curi uspore. Njihove spletke su velike, ženske, a šeitanske su da ih vas vade. Koja je ženska spletka nego šeitanska? Što te žena može razočarati i u bolnicu spremiti i ko zna šta tebe uradi. Kad se potrefi izvratu, kad uvedeš. Pa ti vići kada je, ej da je moja, ja bih sjedio šuti kukavče. Sađavu tuđu žena, sjedi svoju. Jel, lako je tuđu vići sađivati, a kad se tebi trefi ovi što imaju roditelji, ja s njima radim, s roditeljima djeca što se drogiraju, pa i s njima se susreći. Kad vi znate kako, koji su to zorovi manikama zbog te svoje djeci. Kad bih mu zaklobiti njega, ali tvoje. Mislim, djeći, on se drogirom povuka pokući sve. Ukrad. Jedan kaže, dotle je došao, kaže, bio sam zamah matije da udarim i onda mi je nam palo da mi je mati. Pa sam sam sebi nam kaže, presko vijenu ružan. Če ću matije da udarit, ali mu došlo i u tom, tom stanu droge da matije da udarim. Teško je to. S njima su scene, ja s njima radim, pa ne znam ko će koji je dokat. Ja njima. Da, bude njima fino sa mnom. Evo, koji vama se već raz. Oni se tako opuste, pitaju kad će im ponovno vidjeti. Ovako im pričam, objeri, ona najljepši način i ono, čak i ona što nije, skoro ja pričam s njima kad je razpričao s njih, jedan ko neće tamo ustao u sobu u krevetu, hodi vam kada slušajte me, hodi vam, i on izađe, on se uključi. Treba ljudima pričati lijepo, fino, svak voli da se fino priča. A dajte malo i o ženama fino, nemojte samo lošu stranu. Pa fino, sve vrijeme pričam fino, samo ovo. Govorim ja ovo što Allah kaže u Koranu, ja. Vi imate fine žene, ovo je svode, što se došlo od nas fine. Jer da nisu fine, ne bi došlo ovdje. To mislim, to je logično. Znači, koji svoju sržbu, samo da, eto dok mi nam pola za žene, da kažem, žene koje su na dunjalku pobožne, da tako kažem, ono pokorne vlade. Kaže, Resul Ali Selam, bolje su od Hurija. Trebamo išta ljepši, da ste bolji od Hurija. Hurija su dženevske ljepotice. A vi ste bolji od Hurija, časnije u kojoj ste vjernici. Budite ponosni na to. Što vas je Allah odabrao da budete vjernici. I budite ponosni i sretni zbog toga. Treći su belafina od nas, koji opraštaju ljudima. Jeste se vi pronašli ove prve dvije? Ja sam ljud, ja sam nisam pronašao ni u prvoj ni u drugoj. Ja dajem kad imam, kad nijemam slabca. I u ovoj drugoj sam nekako poljut, ne valjam. Ali evo ovo treće mogu. Mogu halal, kad me neko uredi, mogu halal. Pa eto, neko što ti ništa kad mu halališ. Pa ne, joj, ti dvujo me za srce, pa neće. Prije će tebi Bogu prosi kad ti oprostiš. Moraš se nadat da tebi Allah oprosi kad ti oprostiš. A sad je mjesec ređek. Sad se primaju i kletve i dobe, pa ako imate volju koga klet, kunte ga sad, 100% ćete zaraditi. Primit ćemo se kletva, a ovako ne bude za kletve taj koga kunite, dok ćete vi fasovati. Znači ti kad nekog prokuneš, ili će on fasovati ti, mora neko fasovati, ne mre bez... Da nikdo, ode ono na nebesa, pa se vrati, pa ne znam, pa zemlja vrati, direkt ide onome kom je rečeno. Ako ne bude on zato kad vrati se onom koji je rekao, onda volje reca ja rebu puti ga. Uputi mog amđu, mog komšu, smiju mu se, povećaj mu na faku da nije više izavljan. Daj mu bogatstvo, daj mu tog džubrelu kada se čovjek zadovolji više dunjalku. A kad ti njemu činiš dobu meru, ti će i tebe. Jedan se oženio, znate kako se oženio, sam drugom ili koji jaraju, daj da smo jaran oženio, komu se oženio. Pa ako ti ne ide, sam ići drugom, pa što ti ide dobro. A ne da se, sam da nikad, nekako se ne da drugo, ne da se, onaj kad je činio dobu, mogu je činiti da, kad on rekne, ja li daj mene, a komši duplo dobije. I on je tako rekne, ja li daj komši, vi krave, ja dobijem jednu. More dobiti da komša duplira. Što fovi, što ti dobi 100.000, komša 10.000. Dobivaš ti, ali komšina treba duplo.
I onda mi više dogulio ovdje komšija skroz u dunjalku dupno. Onda on rekli, ja rabi, izbim jednog na komšći tvoje ovdje. Jer kopirala se. Nek njegovo jedno ovdje, sam je komšći tvoje ovdje. Dogulio on. Bolest. I da završimo s ovim ajetima, ko će još četvrta kategorija, su oni koji oprosta traži. Kad pogreši, da traži oprosta od Allaha. Danas 100 puta pogreši, 100 puta reci, Bože, oprosti, bit će oprosti. Ste razumili? Vi bi rekli, je to dobro. No, pogreši, pa reci, ja nego oprosti. Dobro, je dobro, to je tako. Ali hajde pitajte oni što danas nisu nikako klanjali. Je li nikako Bog nam pao? Nije nikako. On nije ni danas što je ona piju. On nije ni viku Bože oprosti, baš da briga. Znači, Bog će sigurno oprostiti ko kaže Bože oprosti. Sad naljutio se, sad izletio nešto iz usta, nešto pogledao što ne treba, pogriješio, reci ja, stava krvila, sigurno će prosti. 100 puta, reci, 100 puta pogriješi. Što je rekao sam, piše se, briši se, piše se, briši se, i stalno tako. A mi nećemo nikad Bože oprosti. Pa, no, nismo mi terećeni sa tim. Eto, ti će, kaže, naslijediti dženet, u njemu će vječno ostati. Ja mislim da je ovo nešto, noć upanska na previše više priču, da se da bar u nekoj odovi, bar u ovoj zadnjoj, ovo neko što ne tvaži para, da sam ići prvo prosti, da ide. Znaš, onaj, tako, jer ovo je prva najteža kategorija. Najteži je kad trebaš dati pare. Sve nekako, sve nekog u razredu, išći svega s nove para. A mi večeras od onih ovaj kraj kada vam kažem, evo ovaj DVD Kur'an, može se, otam je ovaj moj saputnik koji je najviše radio na ovome, ekspert, ovaj Fender što vas snima i ovaj, on je sadni i sam čita Kur'an sa DVD-ima 30, DVD-u Hong Kongu, sam za gdje je tu Kim i tamo. Ja, i on je malo skuplji, to je tamo problem, ali kad nešto sebi dadneš teže. Ja došao u vojsku s jednim filozofom iz Beograda, jedan, Vlad. I on je ono, kući, što ne posvijet, on će ga udariti. Kaže, šta da si bio 20 godina na robiji i ostalo još godina, zar ne bi vipo sito? Čovjek u pokupu auto, njegov valja platu, pa nama je prošli put u Beču, nam evo istrah na savodu, mahnula nam autovi što kupe, na parking pogrešno parkirali. Ovdje nima šteli, 200 eura i to je to. Ali kad je ovom Sarajevu pokupu auto, kada on je mislio da me ukrao, kaže ono, kakvo je auto tu, kada je to radi. On se sad tek pripao. Kad je on došao vidio da je njega sam pokupu, kada je dobro, neke 120 maraka, da ga nisu lopove ukrali, sad je dobro, šta je, sad fali 120, to sad nije ništa. Pa i ovo je 60 eura. Ali vi zamislite da trebate za nešto teže dati, a ovo ostaje, ovo nije kava, ovo nije paradajz, ovo je Božji govor. Iz ljubavi prema Allahovom govoru, imate čitav Kur'an sa 10.000 razglednica, uči Kur'an ti gledaš, tamo 10.000 slika ti pokaziva džamija, oni naši znamenja, ima snima, iz ljubavi prema tebi, da bi me ti zavolio, jer ovo je tvoj govor. Daću 60 eura kad datnem za onaj koncert ovdje kad dođe neka pjevaljka budala i ovi ovdje koga mi volimo, pa datneš još ovdje kam pogrišiš i nemate niti na projektu, a ovdje rekli svi idem jare pa ću pušat nekad ovu kući. A šta je, koja je taj šuz ovaj projekta, šta vam ja nudim? Nudim vam svoju knjigu, najbolju knjigu od svih svojih knjiga, ovo je 12. knjiga po redu moja.